Prevashodni cilj je bio uključivanje osoba sa invaliditetom u sport, a samim tim i šire u društvo, njihova, da tako kažem, motivacija da se uključe, da se pokrenu, da se angažuju i pre svega kada smo pričali sa ljudima, osobama sa invaliditetom koji se bave sportom i koji su uspešni sportisti, šta je glavni problem, šta je glavna barijera osobama sa invaliditetom, njima je bilo, komentar je bio, ti ljudi ne žele da izađu iz kuće. I onda je naša ideja bila da ih preko sporta uključimo, da izađu, da se pokrenu, da krenu da treniraju. I kada imate ovakve rezultate na kraju dana, kada radite sa evropskim i svetskim šampionima i nekako srce bude puno i vidi se ne samo da je taj projekat dobri, nego prosto kad se najboljim ljudima znaš da stvari koje radiš jesu dobre i negde je to nama jeste glavni cilj.